U srcu Beograda, u Takovskoj 8, skroz blizu srca. Dečiji kulturni centar Beograd. Tamo gde su deca zajedno. Igraonice, ateljeji, studiji u kojima razvijamo maštu. Učimo se zajedništvu, shvatamo svoje talente i dajemo im da se razigraju. Centar u kome izgrađujemo ličnost, u kome gradimo sebe. Bolje, lepše, trpeljivije. Naša kuća u kojoj smo plemeniti domaćini mi što treniramo instrumente, oštrimo objektive, recitujemo poeziju, plešemo, glumimo, crtamo, oblikujemo. I ne damo da jedan trenutak detinjstva bude zaboravljen. Svi smo ovde zajedno. Dođi i ti u Dečiji kulturni centar Beograd. Biće nam toplije. Dođi da kvalitetnije odrastemo.